Strahinja. Malo pre sam razgovarao tu sa Pobolićem, pa smo malo pominjali to da je taj roster, što kažu košarkaši, širok i da recimo za tebe još neke, ne da nema mesta, nego čekate svoju priliku i u svak slučaju ti si futbaler koji ima i svoje ime i svoju karijeru i čekamo da pronađeš svoje mesto. Ulazak, ajde to mi samo kaže, ulazak u drugom poluvremenu i start od početka. Kako izgleda to prvo poluvreme sa klupa? Evo, konkretno tamo. Sad u Lazarevcu? Da. Pa, bilo je to okej. Okay. Egal utakmica, čvrsta ekipa Kolubara, svi iskusni igrači. 0-0 poluvreme, bila je dobra utakmica za građane. Sad, malo smo loši ušli u drugo poluvremenu. Primili taj gol glavom i posle se oni zatvorili. Oni se zatvorili, da. Da, i mi smo pokušali nešto. Ali ono što je dobro da ste svuda do sada igrali, da tako kažem, niste se grčevito branili, imate tu svoju igru, tako da ta realizacija možda u jednom trenutku nedostajala. Pa da, kako ste vidio sa klupe i kako ste vidio kad si ušao unutra? Pa, sa klupe onako česta utakmica, međutim kad sam ušao vidio sam da ima prostora za igru i moglo tu da se igra. Imali smo neke šanse na kraju, fali realizacija, fali i meni konkretno realizacija. Imao sam ja jednu šansu u glavu, međutim nisam iskoristio. Ali nadam se da će biti bolje. Ja te znam iz vremena kad si igrao u Radničkom, pa si imao pauzu, tako da sve ovo kad se budeš potpuno osvežio, sigurno će biti veliko pojačanje. Kako ti osjećaš ovde sve ukupno i u radu? Ono što mi se dopalo, vidio sam te sa suprugom i detetom, dakle, živiš neki pirotski život? Pirotski život, da. Pa super je, za sad je sve okej, okay. Sve super, tu sam sa suprugom i sa ćerkicom, ovako fudbalski sve super. Imao sam tu povredu pa sam malo usporio taj svoj rad. Rezultati su bili dobri, rezultati ekipe i onda nema šta da se menja, pobjednička ekipa se ne menja. Ti to znaš dobro. Da, i onda nema, nisam se ništa ni bunio, normalno. I to je to, čekam svoju šansu. Malo pre smo s Markom razgovarali da budućnost je primila gol u ne znam kojih poslednjih nekoliko utakmica, pa da ga damo mi u nedelju. Pa nadam se da hoćemo, ne jedan nego više. Ajde, Strahinja, da kreneš i ti nekim golom. Pa, nekako imam taj osjećaj, ajde da vidimo. Bio je jedan, međutim. Ajde, srećno.